Da li mi možeš reći kako si se pripremila za ove ispite? Si se dobro pripremila? Pa da, uglavnom svakog dana smo ostali sa nastavnicom i vežbali posle časova. Kakav značaj ovaj ispit ima za tebe? Pa, to je međunarodni ispit i koji se polaže svud u svetu i ima veliki značaj za mene, pošto se nije mogu da upišem, da radim neki posao u inostranstvu. Dobit ćeš diplomu koja je međunarodno priznata, je li tako?